Idemo sad mi do Predraga Žamboka. Prema statistici Udruženja za zaštitu životinja, tokom juna meseca u nekoliko privatnih prihvatilišta za pse došlo je do zanemarivanja životinja. Na koji način se kontrolišu azili za pse, saznajemo od Predraga Žamboka, a i neće im biti lako preko leta životinjama na ovim visokim temperaturama. A Predraga pitamo koji uslovi pre svega treba da se ispune kako bi fizičko lice dobilo dozvolu da otvori azil za pse. Dobro jutro, važna tema. Dobro jutro, Irina. Da bi se dobila dozvola za otvaranje azila, prvenstveno treba da se ispune oni osnovni ljudski elementi, a to jeste da se prema životinjama ponašamo sa puno ljubavi i pažnje. Međutim, to u junu baš i nije bilo tako. A šta i ko kontroliše azile za pse? Ovog jutra reći će nam Aleksandar Gavrić iz Animal Rescue Srbija. Recite nam prvo, bilans u junu nije bio baš pohvalan. Dobro jutro, Predraže, pre svega, lepo ste to rekli, vrlo je važno da budemo pre svega humani ako želimo da se bavimo živim bićima. Nije bio pohvalan, nažalost, zbog ovog slučaja u Velikom Gradištu gde se, kažem, preko stotinu pasa jednostavno našlo u jako teškoj situaciji i na kraju krajeva oni su uginuli, jeli su jedni drugi, kažem, što je strašno i potresno, ali kažem, dešava se i tako nešto. Kontrola je mnogo više potrebna, znači jednostavno svima nama i moramo da budemo mnogo oprezniji u takvim situacijama, da proveravamo šta se dešava kad se radi sa živim bićima. Recite nam, ko kontroliše azile? U suštini kontroliše veterinarska inspekcija pri upravi za veterinu, to jest pri ministarstvu poljoprivrede, ali kažem, ne može veterinarska inspekcija stigne bukvalno svuda, pogotovo ako azili nisu prijavljeni, jer vi ako imate situaciju negde da neko drži životinje, negde van grada, negde skriveno, a da jednostavno niko ne zna za to, onda veterinarska inspekcija ne može da to proveri, sem ako neko od građana ne prijavi. Tako da apel građanima je u ovom slučaju da jednostavno gde god vide, znači da postoje negde životinje, da prijave takav slučaj, pa da vidimo, jednostavno da proveravamo u kakvom stanju je taj azil, da ne bi došlo do ovakvih nemilih događaja. Evo sad napolju već skoro 27 stepeni. Kako treba da se ponašamo prema životinjama u ovakvim uslovima? Pa definitivno isto kao što i nama ne prijave vrućine, tako ni životinjama ne prijave. Pogotovo što oni nose krzno koje ne mogu da skinu sa sebe. Mi možemo se raskomotiti da se kupamo. Na voda je najpre neophodna, pogotovo psima je najviše neophodna voda. Obavezno hladovina neka. Jednostavno imamo slučaj, evo prijavljuju nam, juče su nam prijavljuju slučaj, znači jednostavno nema čovog ovčara koji na bežanjskoj kosi leži jednostavno na suncu, na lancu, nema ni vode, nema ni skrovište, nema ništa. Znači, kažem, to su situacije koje su stvarno jako loše za životinje i životinja ne može da pobegne na kraju kraja, bar da može da se sakrije negde ako je na lancu, ne može da se skloni. Tako da kažem, moramo da vodimo računa da obezbedimo hladovinu, da obezbedimo neku hladnu podlogu, da jednostavno psima obezbedimo u kući, na primjer ako su neke pločice hladne, ako ih izvodimo napolje, da ih ne izvodimo po najvećem suncu, da ne izgore šapice. Znači voda je tu pred svega neophodna, ne samo psima nego mačkama i pticama, takođe ptice često zaboravljamo. Hvala vam. Hvala vam. Dakle, napolju je zaista toplo vreme, preko 27 stepeni se očekuje danas, a vi, ukoliko želite da pomognete životinjama ili bilo kojim životinjama koje su na ulici, svakako sa vremena na vreme iznesite posudu sa vodom kako bi i oni mogli da se okrepe u ove tople dane.